Sutra se u svetu obeležava dan potrošača, a potrošači misle da je svaki dan njihov kada pogledaju novčanik i pogledaju u korpu u marketu i vide šta u stvari mogu da kupe za to što imaju. E, otprilike o tome pričamo ovoga jutra sa našim gostom, profesor dr. Boban Stojanović sa Ekonomskog fakulteta je sa nama. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Šta pokazuju najnovije analize, gde je naša potrošačka korpa, pogotovo ovde na jugu Srbije? Pa da kažem prvo, ja sa grupom studenta kontinuirano radim jedno istraživanje stanja, da kažemo, cena, da li su one usklađene sa ovim zvaničnim podacima o kretanju inflacije itd. I ono što je još interesantnije, radim upoređivanje sa drugim, jer da bi stvorili sliku o sebi, treba se uporediti sa nekim. Mi smo odlučili da se upoređujemo sa nama bliskim gradom u Bugarskoj, to je Sofija, veliki grad, možda i nije direktno za upoređenje, ali nismo jednostavno imali tako. I onda smo analizirali korpu dobara, znači ne samo jedan proizvod koji može da nas iznenadi ili visokom ili niskom cenom, nego smo uzeli 60 artikala koji su u svakodnevnoj upotrebi kod stanovništva i došli do interesantnih, naravno, zaključaka. Prvo, upoređivali smo same cene u jednoj privredi koja nije nešto impozantno dobra, da kažemo, niti je nešto posebno za uzor, ali to je nama bliska i zemlja i zemlja u tranziciji, jeste u Evropskoj uniji, ali sa mnogo ekonomskih problema i sa niskim, relativno niskim, mislim da u Evropskoj uniji imaju najniži životni standard. Ali tamo su cene niže nego u Srbiji. Znači, mi smo jednostavno upoređivali isti proizvod koji se nalazi u metrou u Nišu i metrou u Sofiji. Naprimer, ajmo navedite nešto. Naprimer, brašno, evo. Brašno. Mi smo povodom dana zaštite potrošača ustanovili smo da je 30 čak dinara jeftinije u Sofiji, aro brašno, u metrou sofijskom nego u Nišu. Postoje neki proizvod duše koji su ovde jeftiniji, ali je takvih malo. Tako da za celu tu korpu dobara mi smo ustanovili da je 10%, znači proizvodi idu uglavnom od 8 do 15%, ali u proseku je 10% skuplja korpa dobara u Srbiji nego u Bugarskoj. A nema tu neke logike? Ima logike. Ima logike. Logika je u tome što ne postoji konkurencija na način na koji postoji u Sofiji. Znate, mi smo u poslednjih možda godinu dana ili kraće imali integraciju dva trgovinska lanca. Prvo je Roda kupio Mercator, a drugo je Aman kupio Interex. Tako smo mi na niškom, recimo, tržištu maloprodaje izgubili dva učesnika na tržištu, a nismo dobili nijednog. Znači, smanjili smo konkurenciju na ovom našem tržištu. Konkurencija, ako je ograničena, i što je ograničenija, tu je viši prostor za više cene i slabiji kvalitet robe. Evo sad primjer, naveo sam već jednom od jutra, sad i pomenut ćemo. Stalno govorimo o našem izvozu u Rusiju, plasmanu naših poljoprivrednih proizvoda na rusko tržište, međutim u jednom od ovih supermarketa ja sam kupio jestivo ulje iz Rusije, koja je naravno na akciji za 10 dinara jeftinije od domaćeg ulja. Pa mi ništa nije jasno. Da li će Rusi kod nas da izvoze ili ćemo mi kod Rusa? Ili je to tržište? Šta je to? To je tržište i treba da bude otvoreno, samo mi treba da podižemo konkurentsku sposobnost naših proizvoda i preduzeća da bi uspešno plasirali na stranom tržištu. Mi, ono što je povoljno za ovu zemlju, zato nam i dolaze investitori, to je jedan input jeftiniji od drugih zemalja, to je radna snaga. Ali sve ostalo, bojim se da nije. Pogledajte gorivo. Nažalost, to si lepo rekla. Pogledajte gorivo. Znači, ja dosta putujem. Od nove godine sam promenio 5-6 zemalja i svuda sam konstatovao u svakoj od tih zemalja da je gorivo jeftinije nego kod nas. Eto, u toj Bugarskoj je skoro 20 centi ispod 1 evra dizel gorivo na Shellovoj pumpi, koja je izuzetno kvalitetna. Koliko košta? Jedno 10%, znači 90 centi. 90 centi. A kod nas još nije palo ispod 1 evra, u Austriji vam je ispod 1 evra. Znači u Mađarskoj, Makedoniji da ne pričamo i Bosni i Hercegovini je već počeo šverc, odnosno... I čekajte, sad mi imamo evropske cene i jače od evropskih cena, a kakve su nam plate? Pa to je poseban problem. Mi smo u ovom istraživanju i tražili da vidimo kakav je kvalitet života, šta u stvari može sa nekom prosečnom platom da se kupi, jer smo koliko tih korpi dobara ili da li može
I onda smo konstatovali, nažalost, da kod radno sposobnog stanovništva, jer njih smo jedino mogli da pratimo, to su oni zvanični podaci o platama, znači imamo prosečnu platu u Nišu, imamo na nivou Republike, tako da smo upoređivali sa vrednošću te korpe dobara i dobijali neki indikator kupovne moći. Ta moć je vrlo mala zaista, jer su nam cene, o čemu pričamo, na dosta visokom nivou, a plate su najniže u Evropi. Da. Tako da je zaista problem sa životnim standardom i mislim da kreatori politike moraju ozbiljno da razmisle o dve stvari, a jedna je, što se tiče ovog dela razgovora, to je topljenje srednjeg sloja stanovništva. Srednji sloj drži, tu je stabilnost države, tu je neka potrošnja, tu je najveći, on bi trebao da bude najveći. Ovako se polako topi, klizi ka siromaštvu. Sve imamo siromašnije i jednu grupu. I to je u društveno, nekom sociološkom ili ne znam kom sve smislu, veoma dugoročno, veoma opasan trend. Postaćemo i gledalce. 4-5-0-7-0-3, dragi prijatelji, ukoliko želite da učestvujete u ovoj našoj priči, ukoliko želite date svoj komentar, ukoliko želite nešto pitate profesora, samo izvolite. 4-5-0-7-0-3. Hoćemo da se osvrnemo na srpski Davos. To meni neko glupo zvuči, ali dobro, ajde, srpski Davos. Dobro, ja bih još malo da pričamo svakako i o potrošačkoj korpi, jer podaci koje smo upravo dobili zaista mogu vrlo da iznenade. Profesore, da li to praktično ispada da je nama jeftinije da sednemo u kola, da tamo napunimo rezervoar, da čak i prenoćimo ako treba u Bugarskoj, u Sofiji, da nakupujemo stvari i da se vratimo, jer nam se to više isplati nego da kupujemo ceo mesec ovde? Zavisi od vrednosti robe koju tamo kupujete i dobro, morate da imate u vidu da postoje ove carinske neki propisi koji dozvoljavaju uvoz bez carine, samo određeno, mislim da je do 100 evra. Tako da je pitanje, mi smo u ovoj studiji analizirali naravno i druge neke efekte, recimo povraćaj PDV-a bugarskog, takozvani tax free. Vi možete da uvezete robu iz Bugarske u Srbiju i da po povratku u Sofiju sa nekim pečatima sa granice da dobijete nazad deo PDV-a. Hajmo da čujemo profesor, ako ona se javlja. Dobar dan, dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Ata Kamberžiko, pozdrav tebi, tvoj koleginici, posebno profesoru. Hvala, izvolite. Ja moram da kažem, ja sam ekonomista iz doba Novice Markovića. Pa smo mi imali u to vreme udruženje ekonomista, pa dobili ekonomist u knjigu, pa se čitali, upoznavali sa savremenim društvom, napretkom ekonomije. Znam da je tema zaštita potrošača. Zaštita potrošača jeste, ali u onom delu gde imamo robe, gde imamo konkurenciju, odnosno gde se mojan promet uništio na volju 90% tada vlasti koji su bili u vlasti da nam uzme 18 miliona evra za moj agropromet i 70 evra da naplati država Dragan Pavlović, a nama samo 6,5 evra da uplate. E sad pitanje za profesora, ne gospodine, on je naš kolega, šta sa ljudima koji nemaju, koji su više od 5000 stanovnika, pa nemaju ni prodavnicu, ni apoteku, ni zubara, nemu ništa, a to se radi od Vidanoviću, Niške banje, predsednika opštine Niške banje, koji se posle 4 njegova mandata, ja ga vidim tek sinuću u predizbornoj kampanji, i žali se i prusto nije dobio vaučere prošle godine za Nišku banju, nije mogo da dokaže zašto Niška banja, niti da potvrdi da je traži da dobije Niška banja vaučere. Šta sa ljudima iz Niške banje, kao što sam nabrojao? Nemu ni prodavnicu, ni apoteku, ni zdravstvenu stanicu, ni zubara. Hvala vam. Aco, ajde da se razumemo onako radi znanja i saznanja. Postoji apoteka, to i vi znate. Prodavnice ima. Prodavnice, ima nekoliko marketa, nema supermarketa možda kao ovde, a postoji mini dom zdravlja bez stomatološke, to jeste. Što je rekao, ali postoji dom zdravlja, ali svakako je čovek u pravu kad kaže da Niška banja zaslužuje više. Mnogo više, da. Nažalost, nije samo Niška banja. Mi sad govorimo o zaštiti potrošača, ali možda bi trebalo da i o životnom standardu na kraju. Nije samo problem Niška banja. Pogledajte Bojnik, pogledajte Trgovište, Dimitrovgrad. To su gradovi bez jednog industrijskog objekta. Tu su ljudi zaposleni samo u ovim državnim službama, pošta, policija i
bank, čak možda u nekim i nema ni banak. Mi imamo dosta potencijala u ovom delu Srbije i ja bih i predložio da malo pričamo i o tom srpskom Davosu. Meni je ono što, osnovno što mi je smetalo na tom skupu, premda sam ja, da kažem, u organizaciji koja je organizovala sve, čitav taj događaj, to je nepostojanje politike regionalnog razvoja. Znači, vi ne možete od političara, ni od koga, da čujete sintagmu politika regionalnog razvoja. Ili za region južne i istočne Srbije smo odredili te i te mere. Poreske podsticaje, posebne mere zapošljavanja ili tako nešto. Uključujući Nišku banju. Znate, ako vi imate turizam, imate razvijenu infrastrukturu i neke destinacije turističke koje po definiciji se razvijaju, a druge koje su zapuštene iz onih ili ovih razloga, gledalci delimično u pravo. Znači, i u prošlosti je bilo mnogo poteza, uključujući tu famoznu privatizaciju koja je dovela do toga da imamo ruglo u centru Niške banje, ali to je tako. Trebalo bi da se na neki način to aktivira, reanimira i Niška banja je jedan primer kako bi možda država u saglasnosti i u sadejstvu sa lokalnom samoupravom nešto hitno trebalo da uradi. Ali ne postoje te posebne, da kažem, mere vezane za jug i istok Srbije i uzaludno bi bilo da recimo rešimo problem Niške banje. Ako nismo rešili problem Bojnika, Lebana ili da, ali vlasnici. Do koga je, gospodine Stojanoviću, to? Da li oni sami treba da se sete ili mi odavde treba da smo im non-stop za vratom i kažemo izvinite, setite se nas, evo smo. Do koga je? Jedno i drugo. Treba inicijativa svakako sa lokala. I ako čekamo ovo da nas prebacivanje se, se meni ne sviđa loptice između Niške banje i grada, tako da je to očigledno nešto neštima i to pre stanje, svega politički. To stanje nije dobro. Da. Politički to treba razrešiti, ali ono što je bitno, znači da inicijative idu sa lokala, da naši predstavnici u pravom smislu štite interese ovog dela Srbije, a da kreatori politike zaista nešto konačno i urade, jer pazite, imamo potpuno devastirana područja. Imamo problem sa malim gradovima, ja sam ih napomenuo, koji su u začaranom krugu. Vi tamo i da dovedete ozbiljnog investitora, više nemate ljude. Kako ćete dovesti sa strane? Ko će da radi? Da. Ko će da radi tu? Imate idealan program za poljoprivredu, ko će već da radi u opustošenom selu? Treba ga tek animirati da dođe, da se vrati ako je otud ili da potpuno promeni mesto boravka. Za to je potrebno mnogo toga uraditi i na infrastrukturi i na standardu. Znači, treba da postoje jasni posticaj za razvoj. Što znači strategije za regionalni razvoj, kako ste nam sada saopštili, nije bilo reči, nije bilo reči nije, na tom nije, skupu. Nije, ali dokumenti postoje, nažalost mi toga nemamo i da nije toga bilo i mnogo drugih. Znači, nije bilo, recimo, uglavnom su bili predstavnici krupnog kapitala. Da, to ste da kažemo, o čemu se pričalo. Aj još jednu stvar, najčešći komentar, znate koji je bio najčešći komentar? Nažalost, kaže, ko će u ekonomiji da nam priča? Vlahović u vreme privatizacije. Ja ga znam, gospodin Vlahović je kada je dolazio u Nisal, pratio sam te događaje kako je ubeđivao ljude, kako će Nisal jednog dana posle privatizacije da bude kompanija, izvozni aranžmani i sve to. A znamo gde je sad Nisal, tako da... Ja moram da kažem da sadašnje rukovodstvo u kome sam i ja imamo podršku, da kaže vlasti, jer ne bi bili na istom skupu. Da. Ne bi taj skup otvorio Aleksandar Vlahović, pa bi posle njega govorio premijer, pa posle toga guverner, pa posle toga opet Dragan Đuričin kao član predsjedništva Saveza ekonomista Srbije, kao organizatora. Tu neki konsenzus postoji, da vam kažem, bez obzira na to šta se dešavalo i šta je u čistoj sferi politike. Ovako je ekonomija se približila, da kažemo, stavovima vlade i stavovi vlade su vrlo bliski, da kažemo, tom interesnom krugu, krupnom kapitalu i finansijskom sektoru. Nažalost, nije bilo predstavnika malih i srednjih preduzeća koji imaju poslovne probleme, koji su zbog ovih ili onih razloga ne lične prirode, znači čije je poslovanje otežano. Ja sam i naveo na jednoj drugoj televiziji primer jedne firme od 500 ljudi iz Novog Sada koja je izuzetno uspešna, koja skoro ceo svoju proizvodnju plasira na inostranom tržištu i to na probirljivim destinacijama tipa Londona, Dubaja ili Moskve. On je izneo niz problema koje ima,
pliva sam bez pomoći države, a tvrdi da je u njegovoj firmi koja ima 500 radnika platni fond duplo veći od firme stranog investitora koja je dobila silne donacije za otvaranje radnih mesta, a ima 1000 radnika. Duplo više radnika, a platni fond je veći kod ovoga koji ima duplo manje. Tako da su to i recimo neki problemi realni koji postoje kod nas, koji su bili, ali na marginama, da kažemo, tog velikog skupa. Inače, nije bilo polemičkog duha, tako da, recimo, nije zvanično, kažem, bilo u programu i pored mnogo panela, recimo, regionalni razvoj. Da. Ili razvoj nerazvijenih područja, devastirana, šta ćemo u budućnosti sa tim... Da, nekako se stiče utisak, svi govore o tome politika, odnosno privreda mora da zaživi, to je glavna stvar, bez privrede nema ni drugih oblasti, a onda kad čitate i slušate izjave ministara, stiče se utisak da je glavna tema samo Železara. Naravno da treba da živi Železara i da to treba rešiti, ali dajte, molim vas, pa ima i drugih raznih problema i drugih gradova koji isto imaju propalu industriju i isto radnici protestuju i ko zna u kakvim situacijama rade ili ne rade. Sigurno, u pravu ste. Te gigante koji su poslovno posrnuli možda toliko da i ne mogu da situaciju poprave, zaista treba nešto uraditi sa njima, jer oni su balast, to je kao kad hoćete da trčite sa nekim teretom, tako da mora da se oslobodite na ovaj ili onaj način. Mislim da je bilo i sada pokušaja da se to uradi, recimo za Železaru, kroz dovođenje čak i nekog uvezenog, pre toga uvezenog menadžmenta iz inostranstva, pa zatim Kineza koji bi eventualno došao, to ćemo videti, tender je raspisan, ali postoji desetak takvih velikih sistema koje zaista treba restrukturirati, u pravom smislu reći, a ne pričati o tome. Upravo, upravo. Ajde da čujemo naše prijatelje koje nas gleda. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Slušamo vas pažljivo. Možda bih profesore da mi nešto pojasni ovako i nama gledaocima da razjasni neke dileme. Naime, prošle nedelje sam gledala jednu emisiju na BN televiziji gdje je učesnik bio profesor sa Sarajevskog fakulteta i jedan mladi čovek iz Hrvatske koji predstavlja udruženje Živi zid iz Hrvatske. Ne znam da li ste čuli to udruženje. I diskusija se upravo vodila oko kredita, oko pozajmica i došli su do zaključka da zapravo je suština u tome da krediti koje mi uzimamo i sve zemlje, znači iz ex-Jugoslavije, suština je u tome da krediti su praktično samo refinansiranje već uzetih kredita i da je to jedan začarani krug iz koga praktično nikada ne može da se izađe. Niti recimo Evropska unija, niti znači Svjetski monetarni fond želi da mi se razdužimo, ne samo mi nego bilo ko. Pa bih pitala profesora da pojasni zapravo, da napravi jednu paralelu. Da li je bolje ove mere koje mi sada trenutno preduzimamo ili recimo da se proglasi bankrot? Šta zapravo znači kad država proglasi bankrot i kako su prošle zemlje koje su recimo već u svojoj prošlosti proglasile bankrot? Hvala vam puno na postavljenom pitanju. Hvala. Što se prvog dela, inače dobro je i obrazloženje i pitanje zaista, premda nije aktuelno, to je bilo pominjeno pre par godina, mi sada nismo u situaciji da proglasimo, da kažem, bankrot, ali i kod prvog dela i kod ovog drugog dela pitanja treba zamisliti porodično jedno domaćinstvo, budžet i zaduživanje. I samo to, zamislite da je to mnogo složenije, ali je u suštini isti princip. Znači, vi ne možete da vraćate kredite, šta ćete, radite refinansiranje, odnosno uzimate novi kredit da bi otplatili stari i onda ste u takvom nekom dužničkom ropstvu, da kažem, koje i ne rešavate problem ako nešto bitno ne napravite sa svojom ekonomijom, nego samo odlažete praktično, to je neka agonija i odlaže se rešenje i mislim da je zato država još dodatno se zadužuje i javni dug raste, ako gledalci pretpostavljam i da znaju, premda se o tim podacima mnogo ne priča, da kažemo jer ne ide u prilog ovim pozitivnim merama koje su ipak de facto i učinjene. Proglasiti bankrot na nivou države nije dobro za samu državu, za imidž države. Čak i posle tog proglašenja opet treba odabrati neki put razvoja. Znate, ajde recimo da se bankrotira neka firma pa se od te imovine ponovo nešto počne da radi, možda slična delatnost ili neka druga, ali zamislite koliko problema ima sa tim novim pravcem razvoja, dominira
nažalost, možda mnogih vašingtonskih konsenzus koji propisuje jasna pravila, znači da se štednjom i fiskalnom konsolidacijom stvore uslovi za industrializaciju. To je na dugi rok i vidimo da u Srbiji to ide dosta sporo. Mi smo već koliko decenija u nekoj tranziciji, a nismo dostigli stope rasta niti stope industrijske proizvodnje iz 1989. godine. Dakle, nije dobro da država vam krocira. Nije dobro, treba izbeći to, nije dobro ni za firmu. Mislim, projektujte na firmu, na domaćinstvo, proglasite, u Hrvatskoj postoji bankrot domaćinstva, recimo, to nije dobra mera. Da. Šta će pomisliti komšije, kako će se obhoditi sa vašom opremom koju treba prodati i tako dalje. Neko će vam oprostiti dugove zbog vaše situacije, ali će vas opet mora neki novi početak da... A što kažete, imidž je jako loš, ko će hteti posle ponovo da... Ko će imati poverenja u jednu takvu državu da dođe? Nije, to je krajnje jedna mera. Latinoameričke države su proglašavale i vidimo da one imaju oscilacije strašne. Nisu oni rešile po sebi problema. U Brazilu je ponovo neki zahtev za promenu vlasti, znate, Argentina, tako dalje. To nije dalo dobre rezultate na dugi rok. Da. Profesore, za kraj razgovora, kako ocenjujete da će se... Imamo još nekoga na vezi. Ajde da vas čujemo. Dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Pa evo i mene malo zainteresovalo, da nekada me intrigiralo ovo što profesor priča i što svi mi govorimo, ali o čemu se radi? Ja kao, isto, ajde da ne kažem da sam mnogo školovan čovek, stariji sam, 66 godina, znači živeo u Titovoj Jugoslaviji, kako se to kaže. Da li znači to znači da ne valja, da nije bilo dobro što smo posle rata vršili industrializaciju zemlje i pravili te silne gigante? Da li smo znači to trebali da ostanemo kao kraljevina Jugoslavija, zaostala agrarna zemlja? To je jedno pitanje. I drugo pitanje, da li je dobro što sada recimo hoće država da proda RTB Bor? Skoro sam pre nekoliko dana bilo, ne znam koliko beše tona zlata, srebra se vadi iz Bora, da to ponovo dođu stranci kupi, da oni uzimaju to zlato i srebro, a nama šta da ostane? Ništa. Eto, toliko, hvala. Hvala i vama. Hvala. Evo, oko prvog dela, naravno, industrializacija, ja uvek potenciram i u svim našim skupovima u okviru Društva ekonomista i Saveza se potencira problem reindustrializacije i razvoj realnog sektora. Mi smo u uslovima globalizacije zaista u velikim problemima da oživimo javni sektor. Vidite, dolaze nam neki investitori koji gase praktično zbog svoje superiornosti, da kažem, i dominantnog položaja na tržištu, gase one sitne učesnike na domaće na tržištu, i to je neminovnost. Gospodin pričao o vremenu socijalizma, kada je zemlja bila relativno zatvorena, i to je bio jedan drugi problem. Mi imamo dosta uzroka, da kažem, o tom stanju, ali je žalosno što mi nismo dostigli nivo industrijske proizvodnje, kažem, iz 80. godina prošloga veka. Što se ovoga drugog tiče, znači, ja ne znam šta je trebalo da se uradi sve da bi se ova zemlja malo više oporavila, ali gledalac je u pravu sa ovim konstatacijama da treba nešto uraditi. U redu zlato, znate, ali pitanje je sa kojim troškovima se proizvodi to zlato. Da. Meni oko RTB Bora mnogo toga nije jasno, naravno mi dobijamo neke informacije, možemo da sudimo, ali ja znam da je neka nova postrojenja je trebalo tamo da prorade, koje će da prvo smanje stepen zagađenja, da poveće efikasnost proizvodnje. Znate, lepo je kad kažete proizveli smo 5 kg zlata. A koliko to košta? Pa najveći problem kod nas prostore je skupa industrijska proizvodnja i naš proizvod... Napravljena ova čaša ovde skuplje nego i više nas košta nego da se napravi negde u Nemačkoj ili na zapadu. Samo je bolje da se uradi racionalizacija. Čak i po pitanju poljoprivrede. I tu je skupa proizvodnja. I to je problem veliki. Da. Profesore, kako procenjujete u ovom trenutku situaciju u zemlji? Nažalost, imamo poplave koje nas ponovo more i koje ponovo zahtevaju velike izdatke, naknade, štete i pomoć. Imamo izbore koji takođe su jedan veliki trošak.
a sa druge strane vrlo malo se čini se privređuje i donosi. Gde negde vidite pravac u narednim mesecima? Pa bit će neko zatišje što se, da kažemo, nekih poteza vlade tiče, upravo zbog, bit će više obećanja naravno, ali vlada jednostavno neće raditi punim kapacitetom. Tako da se očekuje neki zastoj donošenja, prvo neće biti donos nikakvih novih zakonskih zakona i podzakonskih akata, najvjerojatnije, i tu ćemo imati jedan mali zastoj, ali mislim da mora se zadrži ovaj kurs, da kažemo, generalno, jer je ovo deo samo, ovo što je učinjeno na planu fiskalne konsolidacije, smanjenja budžetskog deficita, stopa inflacije je dovedena u neke granice, čak i ispod granice planiranih, što je i dobro i loše. Tako da treba nastaviti sa tim, ali uz to treba mnogo toga uraditi. Evo, problem RTB-a treba rešiti Železaru Smederevo, treba u godini preduzetništva stimulisati male preduzetnike. E, to je ono. To je ono što sam htio da vas podsjetim na izlaganju od pre desetak minuta. Da. Mali srednje preduzeća. Da. Povlastice za te ljude. To su zdrave ćelije. A ne ono, a čovek otvori firmu, a istog časa inspekcija, kontrola, plati taksu, plati reklamu, plati poreze. Dajmo neki grace period, kao što ste vi naravno, pričali. Naravno, treba onako, stimulativne mjere za preduzetnike generalno. Treba, znači, kroz jednu fleksibilnu fiskalnu politiku, poreska oslobađanja za ulaganje u ovom delu Srbije. Porodične firme koje će ostati generacijama. Da, tu negde je u stvari... Možda i tu je 1000 mesta. Vi stimulišete 1000 preduzetnika, ima nas i u ovom gradu i u ovom delu Srbije dosta sa dobrim idejama, inventivnih, intuitivnih ljudi koji će svojom kreativnošću da nešto urade, samo treba podsticaj. Tako je. Hvala vam puno, profesore, što ste izdvojili vreme za našu televiziju. Čuli smo i videli profesora doktora Bobana Stojanovića sa Ekonomskog fakulteta u Nišu. Vreme je za reklame, pa se vraćamo u studiju.